I sada u Hristu ja novo sam stvorenje. Sve se promenilo, ja sam sad njegova. On me večno voli, a meni to znači najviše na svetu. To sam svuda tražila, uvek je uz mene. Pričamo o svemu, više nisam sama, izgubljena duša, izgubljeno dete koje samo luta, svuda ljubav traži, nikog nisam našla. Ljudi su ko ljudi, grešni, zli i prazni, zveče ko prazne kante, otimaju, grabe, čupaju ko zveri. Niko ništa ne zna dok ne sretne Hrista. Ako ga prihvati, na novo se rodi, rodi mu se nada, rodi mu se vera, rodi mu se ljubav, rodi mu se život, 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 život. Život, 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 večni život, s Hristom večni život, koji stvarno vredi. Živeti sa Hristom, to je pravi život, jer je stalno s tobom onaj koji te voli i sve znanje zna, i da te sluša, i da te razume, i da te uputi. Često ne razumeš, ali posle shvatiš, uvek je u pravu, uvek se pokaže da najbolje ume kroz život da te vodi. Gde god da se nađeš, idi uvek za njim, on vodi u svetlost. On je sama svetlost, on zna dobro put, Isus jeste put i pastir za ovce, da niko ne zaluta. Vodi nas polako jer ne možemo brže, zato je i strpljiv, jer zna građu našu, da smo samo ljudi, al nas mnogo voli. Dobri pastir Isus polaže svoj život za sve svoje ovce koje njega slede. Ovce bele čiste moraju da budu, jer tamo gde idu samo takve mogu da uživaju večno u nebeskom domu sa nebeskim Ocem, pred njegovim tronom, da mu se poklone, da ga večno slave, da u Božjem domu beskrajno borave. Isusovom krvlju okupane slatke, prihvaćene čiste, Oca da proslave. Bog je večno dobar, zato ga i slavim, jer njegova sam slatka ovčica zauvek, koju stalno voli. Uživam u ljubavi dok Isus me voli. To je ta ljubav koju sam tražila, sve dok mog Isusa nisam upoznala.